Materijal koji vunovlačar koristi za svoj zanat jeste vuna dobijena šišanjem ovaca. Ta vuna je neraščišćena, izdeljena, prepuna iglica, četinara koji su se zakačile za ovce dok su šetale livadama i proplancima. Takvu vunu vunovlačar stavlja na jednu mašinu za preradu vune koja se zove vunovlačara. Vunu stavlja na jedan kraj vunovlačare koja vunu raščešljava i uklanja sa nje sve ono što nije čisto. Na drugom kraju se pojavljuje meka vazdušasta vuna, koja više nije izdeljena, već je spojena u jednu celinu. Takva vuna je pogodna za dalju obradu. Potrebno je da se isprede pomoću vretena ili preslice obuji, a onda se od nje mogu praviti mnoge tople stvari, koje ćemo nositi zimi kao što su džemperi i čarape.